Veliki pozdrav svima, vi gledate klip zašto ne treba kupovati sa Jugo Games stranice. Pa, hajde da počnemo. I kao što možete da vidite, ovo je Jugo Games stranica na Facebooku. Samo da vam kažem, ljudi, pre nego što počnemo čitamo chat, da je ovo jedna velika laž. Pa, hajde da počnemo. Evo, chat kao što vidite, ja sam njega pitao, zaboravio sam onaj početak gore, sad sam premotan. Kao, ja mogu da znam kako nabavljaš te akaunte jer me je strah da kupim nešto ako mislim da će mi neko uzeti akaunt. Kaže on meni, previše pitaš. Kažem ja njemu, znači da ne kupujem. Kaže on, nemoj kupovati ako nećeš i nemoj kačiti klip o ovome, smaraš puno. Pre toga je bilo još zapisivanja, ali to je jako to uopšte nije bitno. Sad ovdje on kaže, to znači da ovo nije bezbedno i da taj lik može uzeti akaunt sebi kad vidi da mu je neko, da mu je ime promenjeno ili da mu je neko igrao dok on nije bio tu. On meni pošalje smiley u znak priznanja valjda, nemam pojma zašto je to uradio. Kažem ja njemu, znam te fore, isto smo mi radili s Minecraft Premium akauntima, nismo mogli da menjamo šifru, jer zašto bi ti prodavao akaunt od 7000 dinara za samo 1000 dinara, kao zato što je taj akaunt verovatno hakovan i uzet ćem taj akaunt, znam to iz iskustva, jer su moja dva druga bili tako zajebani, da mi izvinete, i to je bilo to. Ovdje je moj drug David bio kupovao, okačio je on video o tome, evo možete stisnuti ovdje, on me je blokirao kao što možete vidite, nisam mogao ništa da mu šaljem. Posle toga kad sam mu pretio da ću okačiti klip, on je sam me blokirao, mislio je da neću moći vidim chat, ali ja sam video i to je bilo to. Što još da kažem, ništa, vidimo se, od mene imate veliki pozdrav.